Vesti o saobraćajnim nesrećama koje su samo u toku popodneva stigle su zaista uznemirujuće. Teška saobraćajna nesreća kod Obrenovca. Vozača su iz zapaljenog kamiona spasavali vatrogasci. Na Novom Beogradu sudar putničkog automobila i kamiona. Vozač kamiona je pobegao sa lica mesta. Na Brankovom mostu sudar dva vozila. Miloš Jovićević iz saobraćajne policije i Milan Božović, stručnjak za bezbednost saobraćaja, su... Pa ne mogu da vam kažem dobrodošli. Imamo saobraćajne što nesreće, što nezgoda. Koliko ih je bilo danas, jel znam? Dobroveče vama i vašim gledalcima pre svega. U svakom slučaju bolje vas našli. Tema nije vesela. U svakom slučaju 64 saobraćajne nezgode i da je od tih 64 prijavljeno saobraćajnih nezgoda su negde 4 saobraćajne nezgode sa, mi kažemo, obeleženim... Četa brojka. Pa, mi kad... ujednačenog broja saobraćajnih nezgoda koji se negde možemo da kažemo ogleda da smo imali urađenih uviđaja za negde oko 12.000 saobraćajnih nezgoda, da od tih 12.000... Donekle, kako... Videli ovo vozilo koje je prepolovljeno na dva dela, nije prvi put da to vidimo u saobraćajnim nezgodama. A kako se to... Značili smo, dešavalo se na Novom Beogradu da zadnji deo automobila ostane uz banderu, da dva putnika na tom sedištu koje je ostalo za jednog automobila i stave ga na drugi i to sve lepo izbruse i zagituju i prefarbaju. Vi nećete znati da li je tako, to znate. Nećete vidjeti jednostavno. Pa dobro. To uopšte nije... Zače, koji su uglavnom ogledaju nepoštovanje određenih... Scenarij treba da objasnu, ali mislim da će taj prekršaj teže da bude detektovan, zato što smo skoro, čini mi se, saobraćajna policija pre par godina tek počela da... Poprilično oštra kod nas i kontrole zaista postoje. Ako mene lično pitate, ja mislim da je najvažnije da počnemo kao društvo da se menjamo, odnosno da od nekona godišnjih... odmora, ulazimo u sezonu slava i stalno pričamo o nekim sezonskom... Ste čuli šta je rekao malo pre gospodin Božović? Na šta konkretno? Možete da utičete na njegovu svest u ovom se poštovala, onda ne bi imali ovakve situacije, zato što bi se, oprostite, recimo šta se nama pri Mladenovca, tako da u ovoj godini na teritoriji Mladenovca imamo dve saobraćajne nezgode, da je širu društvenu zajednicu. I kada mi statistički su prisutni svuda gde mapiramo, detektujemo potencijalni problem. Ali neke saobraćajne nezgode se jednostavno dešavaju nezavisno od našeg prisustva. Moramo da pitamo gospodina Božića. Pa, ono što primjeri dobre prakse pokazuju jeste da u jednom trenutku mora da se krene sa vanju. Pa smo govorili o to... Vi ćete nam dati predloge i pomoći ćete nam. Mi smo danas gosti Hronike. Hvala vama. A sada nešto sasvim drugačije. U šumi propisa nekada se čini da su neki višak, ali čak i miris kiselog kupusa mora da se reguliše propisom. Da li postoji propis koji zabranjuje držanje kiselog kupusa u podrumima stambenih zgrada? Da. Na festivalu Dani Zorana Radmilovića nagradu za najbolje glumačko ostvarenje dobila je Vanja Ejdus za ulogu u predstavi Uspavanka za Aleksiju Rajčić. Ona je danas gošća Hronike. Zdravo, dobrodošla. Čestitam na nagradi rođendan. Izvoli, ovo je od redakcije Beogradske Hronike. Imaš posvet unutra koju ćeš posle da pročitaš. Hvala. Čestitam na nagradi. Kako si se osjećala kad si dobila nagradu? Jako lepo. Premijera čula ili posle? Ne. Posle? Par dana pre premijera sam igrala predstavu na festivalu, a to večer kad je bila premijera, predstave Sitnica koja život znače, kad sam bila u bifeu sa publikom, s kolegama, s prijateljima, s glumcima. I saznaš da si dobila nagradu? Saznam odlično i što sam dobila nagradu. Mislim, nagrada uvek nekad nemate ni ulogu koja je adekvatna za festival, niti predstavu. Tako da, nagrada kad se desi... Vanja, ali može li to da se odabere? Šta? Da se odabere uloga ili predstava koja bi bila adekvatna da bi se dobila neka uloga? Pa to nagrada, mislim. Pa to nikad prvo ne radite ovaj posao zbog nagrada. To ako što možete sa ljudima koji vas okružuju. Šta je budućnost i sudbina predstave, to ne može niko da zna. Niko ne može da vam kaže ni da li će biti dobra predstava, ni da li će biti loša, kamoli da li će... Ipak nije za mene, ja to neću, pa posle razmišljaš i ovo možda sam trebala. Pa postoje razni neki... Pa sad, to sad zavisi individualno od osobe. Da osobe šta su mu reperi, šta prihvata, šta ne. Ima neki koji puno odbijaju, ima neki koji malo odbijaju. To jeste dubokih i tragičnih emocija, ali opet ispričana na jedan vrlo savremen način. Tako da taj neki miks klasičnog i modernog, ta kombinacija savremenog i
svevremenog ili klasičnog je ono što se meni dopalo u toj ulozi, to je osjećam. Rekla, uvijek želim da budem bolja, bolja od sebe, bolja nego prošli put. I zato sluškujem kritike u glumi. Je li uspevaš o to? Eto, odgovor na vaše pitanje. Ti si sam sebi najbolji kritičar. I onda u odnosu na to se postavljaš tako da uvek te... Ali nije dobro da predugo traju. A kada te gledamo? U kojim terminima? Uspavanka za Aleksiju Rajčić je 24. novembra. To veče je dodala nagrade. A imam sitnice koje život znači, to je poslednja predstava koja je izašla pre neki dan, ona je petog. Petog sada, dobro. Pa to su termini koje znam, imam jako mnogo predstava, dobro. Pa ne znam. Pa ćemo vidjeti proslavi rođendan večeras. Hvala. Poštovani gledalci, mi smo došli do kraja današnje emisije Beogradske hronike. Vi ostanite naravno uz RTS. Ana je sa vama sutra, ja vas pozdravljam. Vidimo se u četvrtak. Doviđenja.